Ja sam imao kliničku smrt 24.11.78. godine u armiji, u Bohinjskoj Beli, ujutru u 10 časova, tako je to bilo. I tad sam doživeo koje vrlo, vrlo jednu neugodnu situaciju, da sam video, što kažu ljudi, onaj svet. Tako da sam, sada ne pričam u detalje, vrlo mi neprijatno kad to pričam i neću da rizikujem. A znam da je pre mene na 7-10 dana dva momka umrla isto od te penicilinskog šoka, injekcije te penicilinske. Tako imao sam neku ludu sreću, ali od tog momenta se moj život dosta promenio. I ja sam tad molio, što kažu ljudi, dragu Boga, da bar 5 godina, tad sam imao 19 godina, da proživim bar još 5 godina. Hasan je detaljno ispričao iskustvo koje je doživao između ovog i onoga sveta. A na tom putu sreo je i članove svoje porodice. Tad sam u tom momentu video moju strinu, koja me je mnogo volela, koja me je učila prvi zanat kao dete da budem čevabđija. Ona je imala kafanu i to i kod nje sam. I nju sam prvo vidio, strinu Anu, i ona me i neke još moje rođake i neku decu. A to je bila kao neka livada, neka meraja, što kažu. I ona je rekla, idi nazad, nisi ti za ovde u tom fazonu i da ne govorim dalje. Prosto neverovatno, ali pevač je predvideo neke od najvažnijih istorijskih događaja, poput smrti doživotnog predsednika svih naroda i narodnosti SFRJ, ali i zemljotres u Crnoj Gori. Video je i da će ova 2020. godina biti crna. U tom momentu sam ja video više glave Titovom sliku. I rekao sam, drug Tito će da umre. I to sam rekao, ja mislim i kao za 2 godine, kako sam lupio, ne znam. Onda sam rekao, bit će zemljotres u Crnoj Gori. A predvideo sam, evo, imam žive svedoke, pre 2 godine sam u društvu rekao, bio sam malo slavio neki rođendan, ne bio slavlje, ja sam rekao Nataši, što radim sa njom, menadžerki moje, rekao, zabrinut sam za iduću godinu i 2020. To su najgore godine. Za i mene i za čitav narod. Rekao, 2020. godina će nam doći svima glave.